Ето, носим дуксерите дугачки в рукава. Тако съм научил još kao dečak. Dakle, vrućina mi ne smeta i obožavam da vežbam po najjačim vrućinama, da li u teretani ili na vanjskom terenu, dakle samo jake vrućine. Tad se kondicija snaga dobija najveća. E sad, da li je zdravo? Po mom mišljenju, za mene ja vama baš ne bih preporučio. Naravno da je lepše i sigurnije po hladu, ali ja sam tako naučio. Sad svi znamo da Nemci piju pivo po letu toplo. Ja se s time slažem. Recimo ja pijem po letu toplu vodu, hladnu ušte ne pijem. Dakle, kontra. Znači, dugi rukave i mene nije vrućeno. Baš mi je onako blagodno. Sa mnom se pitao kako to. Recimo, kad izlazim na trening kondicije snage na teren, onda imam potrebno dukserice, šuškavce, 4-5 pari čarapa, tako da nosim da je to neko terećenje. Po moje telo, čak naprotiv, daje mi veću inspiraciju, jelam. Tako da trening odradim, što se kaže, olako i ne iz petice, već 5+. Dakle, sve što radim, 5+.